Gospodine Cvetkoviću, počela je nova školska godina, radi se punom parom od 1. septembra, prvi mesec je već na izmaku. Kakvi su vaši prvi utisci od kako je počela nova školska godina? Jeste li zadovoljni samim početkom? I volela bih da se negde osvrnemo, u narednom periodu predstoje takmičenje, svake godine ih je puno, a ova škola, interesantno, da uvek ima veliki broj đaka. Kako uzvraćate na tom znanju vašim super talentovanim đacima? Pa, da krenemo redom. Počela školska godina, već mesec dana učenici i nastavnici rade. Mi smo, nadam se, dobro sačekali prvake i dobro se pripremali za početak nove školske godine. Verujem da ćemo sve nedostatke, ako ih je i bilo, u hodu otklanjati. Problemi, naravno, da postoje novine, postoje san svake godine, tako reći, sve je većih i većih nekih novina i većeg posla, ili mi starimo, ili se nešto dešava, ja stvarno ne znam, ali sve je teže i teže oko same organizacije pre polaska u školu i popuniti sve te pravilnike, zahteve prema ministarstvu i školskim upravama. Što se tiče naših učenika i nastavnika, rezultata i takmičenja koje nam predstoje, mi kao najveća škola u gradu imamo stalnu obavezu da budemo u vrhu najbolji ili tu pored najboljih. Kako se pripremamo? Pa od samog starta počinjemo sa radom. Nakon ovih inicijalnih testiranja vidimo kod učenika šta manjka, šta treba dodati. Nastavnici izvrše analize njihovih rezultata, a nakon toga krenu i sa pravljenjem tih akcionih planova na kako i na koji način najbolje doći do njihovih glavice, zainteresovati ih i nadomestiti to što im nedostaje. Nakon selekcije i dobre volje učenika, onda se počinje sa dodatnom nastavom i eto, pojačanim nekim radom, kako se približavaju ta takmičenja, vrši se sve uža i uža selekcija i uz dobru sreću, dobro zdravlje i veliki rad, mi se nadamo i ove godine dobrim i još boljim rezultatima. Ono što da mi dajemo za uzvrat, to je ono što se i deci i nastavnicima, pa vidite, mi smo jako skromni, mi imamo jako skromna sredstva, ali uvek nastojimo da na neki način eto, nagradimo ili pokažemo dobru volju da smo tu uz nastavnike i uz učenike koji promovišu i školu i grad. Izdvajamo sredstva, kupujemo knjige, dajemo im besplatne drugarske večeri, odlazak na ekskurziju. Tu su neki ustupci sitni, ali eto, ja verujem i čuo sam od dece i roditelja da su im jako draga ta priznanja, jer vide da mi cenimo to dodatno njihovo angažovanje i rezultate i da smo uvek uz njih, a kad budemo bogatije društvo i kad se više izdvaja obrazovanje, ja se nadam da će i te nagrade biti značajnije i veće. Da dodamo ovoj priči i s obzirom da je počela nova školska godina, koliko odeljenja imate sada? I u matičnoj i u isturenim odeljenjima? Ukupno imamo 61 odeljenje. Jedno odeljenje više od prošle godine. Naime, imamo jedno odeljenje više u nižim razredima, upravo jer smo u centralnoj školi u prvom razredu umesto 4, koja su bile u 4. razredu, upisali 5 u prvom razredu. I ja još i ovom prilikom želim da se zahvalim roditeljima na ukazanom poverenju što su izabrali našu školu za obrazovanje svoje dece i mislim da ćemo nastojati da izvinjavam se da njihovu želju i eto tu blagonaklonost opravdamo i da pružimo najbolje obrazovanje